Tokom žurke koja se noćas odvijala u Beloj kući, Anđela se srozala više nego ikada. Tokom razgovora sa Aleksandrom Nikolić ona se smejala i iskoristila priliku da uradi nešto što od nje niko nije očekivao. Dok se smejala, Anđela se sagla, a ispred nje je bila zadnica Maje Marinković, koju je Anđela po svemu sudeći pomirisala. Da li je to uradila jer se nada da Maja miriše na Zvezdana Slavnića ili nešto drugo u pitanju, ostaje nam da saznamo. Helga u epizodi Pas tragač. Nije tačno, toliko želite da uništite ovu devojku da je to strašno, glasili su neki od komentara. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.